kaže, uskoro ćemo završiti, inša Allah. Od Enes ibn Malika se prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Kaže, ako se nađu tri stvari kod muslimana. La yughillu alayhinna sadru muslim. Ako se nađu ove tri stvari kod muslimana, kaže, pakost u prsima muslimana će nestati. Znači, pakost i ove tri stvari ako se sastave, pakost mora izlet napolje, ne može ostati. Što znači da ako jedan musliman bude imao ove tri stvari kod sebe u svojim prsima i dođe sad pakost da ga napadne, dođe brat musliman i zakači ga, nešto se. I dođe mu šeitan, kaže, a vidi kako te ne pošti, pogledaj kako se ovo. Prođe brat pored tebe, umoran, ovo nije ti fino nazvao selam. On tebe da cijeni, on ti makar fino odgovore na selam, viš da je spustio glavu, kriče od tebe, mrsko mi da te pogleda. Dođe šeitan. I onda pakost hoće da uđe u tvoje srce i nađe ove tri stvari, samo izleti kočep. Koje su to tri stvari? Ihlasul ameli lillah. Iskrenost u dobrim djelima prema Allahu. Brat radi u ime Allaha Đelešanuhu, pomaže nam ovo ono i vidi da su druga braća neobzirna što on to radi. Ne žele da ga potapšu po ramenu, ne žele nešto da mu plaho pomognu. Oni možda s svoje strane ne vide da treba mu pomoć, vide on vrijedan, mašala. On vamo jednik u sebi kuha. I on kaj, gledaj ovi. Da je to radio čisto ime Allaha, a? Ne bi razmišljao tako. Što mi ne pomažete? Kaže, ja hoću ovo, malo, ostavite ovo samo za mene. Nemoj da mi ko primako ovoj obavezi mojoj. Zašto? Pa ja hoću ovim dženet. Ja ovim hoću dženet. Nemoj da mi ko ovaj komad mog kolača načeo. Mojte, molim vas. Ja hoću da to radi. Puste me. Šta bi sa pakošću koja je trebala da uđe njegovo srce što druga braća nisu imala obzira pre njemu? Spalo se 10.000 milja daleko od njega. Zašto? Zato što nema tu mjesta pakosti. Zato što ja radim to u ime Allaha. I ako radim nešto u ime Allaha, pa ja jedva čekam da svane sutrašnji dan da ponovo to radi. I ne gledam na druge što to ne radi. I ne doživljavam da drugi brat ako ne radi ono što ja radim, da on nešto loši od mene. I da on nešto loše uradio. I da ne želi da me prepoznaje. Pa vi mene ne želite pomoći. A to mi ne radi tako. Jer on radi u ime Allaha Đelešanu i on je drago mu, radostan je zbog toga. Što je to što je uradio iskreno, nadajući se da će mu Allah ukabuti. Munasahatu ulil emr. Savjetovanje pretpostavljeni. Hoćeš da ne budeš pakostan? Hoćeš da ne osjećaš mržnju prema drugim muslimanima? Prezir? Pretpostavljeni nešto griješi? Ne sviđati se? Otiđi na najljepši način u puti savjet. Od tog trenutka pakost izađe iz tvog srca. Vidiš brata muslimana da je uradio neki grijeh. Taj grijeh kad si ti vidio, on se je zakopao u tvoje srce. I znaš kako ćeš ga iščupati? Imaš dva načina da ga iščupaš iz svoga srca. To što si vidio. Ili što si čuo. Jedan je način halal i preporučen, drugi je haram. Ali postoje dva načina da iščupaš. Prvi je da kada ga vidiš, da odeš i da mu putiš savjet. Isto kao da si onim kliještima iščupo nezdrav zub i samo ga ovako bacio. I to je preporučeno i halal čupanje, znači to što uđe u tvoje srce. Jer nema ti onaj, to je isto kad vidiš nekoga da je nešto loše uradio. Isto kad ti je neko naložio vatru ispod srca i počne da vri. Kako nisam mogao vjerovati da sam to vidio da je ovaj brat uradio. Otiđi na savjetu i ga smirit ćeš se. Ima druga metoda da iščupaš to iz svoga srca, ali haram. Da odeš da ga dobro izgibetiš. Da jedno 15 braće prenesi što je on radio. Alhamdulillah, sad mi je lakše. Moja braća, da ste vi vidjeli ono što sam ja vidio. Šta je? Kaže, ali u povjerenju. Nemoj da bi kome, kaže, brate, rekao. Nemoj, kaže, nikom reći, ali belaj. Što je? I jedno 15 braće on nađe tako ispričaka. Boga mi lakše mi. Osad ovo mi je recept. Kad god vidim nešto loše kod brata muslimana, ja odu to da istresem iz sebe, tako što ću upoznati. To je haram, braćo moje. Jes da to čupa onaj gil, ali to je haram. Pa kaj, gdje je izlaz? Pa evo, u hadisu. Ovaj hadis je kod Ahmeda u Musnedu i šejh Šuajb el-Arnaut kaže za ovaj hadis da je hasan.
otiđi i uputi mu savjet. Kaže, pretpostavljeno da uputim savjet. Pa ko je, pa alhamdulillah, pa znači onaj Senad je uputio Kavazoviću savjet. Viš kako ga je fino prozvao. Ne, nije samo što je javno, braću. Da bi nekoga nasihatio, moraš mu na najljepši način uputi savjet, braću. Pa mi sada, mi ovdje, obični smrtnici, ništa nemamo, nikakve funkcije. Da dođe ti brat i kaže, slušaj, Ahmede, sad ću ja nešto ti kaže, ovdje. Ono je učinio što si u kunji napravio. Allah te uputio. I ti mu srežeš. Hoće li on privat od... Jesi ti spreman privat taj nasihat? Ja nisam. Halal te, ja nisam. Ako hoćeš nekoga da nasihatiš, nasihati ga onako kako volio tebe drugi ljudi nasihati. Kako bi volio kada ti pogriješiš, brate? Kako bi volio da ti ljudi upute savjet? Da te uzmi pod ruku. Kaj, brate moj, Allah te pomogu. Mašala. Allah ti žena je dao, kako si mi fin. Kako si fin, mašala. Pa vidim te u kojini radiš, pa si napravio fin ruk. Halali, brate, mogu ti nešto reći. Allah, volim te ime Allah, Želešanu, i ovo ti ne govorim. Ja, sve ovi uvodi na kraju, šta? Samo jedna riječ da mu uputiš savjet da ovo što je sada bio tamo izletio pre šejhom Safetom, a ne ide tako, brate. A šta si uradio? Pripremio ga. Jer ti želiš da on primi taj savjet. Jer kod nas braća imaju, kaže, nasihatu ulil amr. Kaže, savjetovanje onaj pretpostavljeni. To je, kaže, džihad, kaže. Jer da kažeš vladaru istinu, kaže, u lice. Kojem vladaru, braću moj? Kada su vladari bili pravedni, onaj, osim Hulefaj Rašidini i nekim kojim se Allah smilo u istoriji islama? Većinom je to bogatstvo, ovo raskošnjstvo, daj ovo, daj ono, ovoga ću kazniti, ovoga ću osloboditi. I tom zalimu, poput Jusuf ibn Hadžađa, koji je otkidao glave tabinima i nekim ashabima, odeš mu i kaže, slušaj Hadžađe, slušaj zalime jedan, ja ću sada reći, pa mu zdrobiš. A to je... Dođeš našem nekom miskinu, tamo vodi neko udruženje, onaj, bori se za muslimane na našim prostorima. Kaže, on je kaže, predstavlja udruženje, kaže, sad ću ja njemu. Kaže, el kaulu fi vajhi, onaj, hakim dhalim, kaže, džihad, kaže, ja ću. Odeš, otres ga pri svima. Kaže, ti si odgovorna ličnost, sad ću ja tebi da kažem. Kaže, u ime Allaha, nemoj, brate, na najljepši način. Kako bi volio da se tebi ljudi obraćaju? Tako, nasihatu li nemoj. Pa zar onda nije još preče, ako smo mi jednim drugima preči, da fino uputimo savjet, blago, da onda našim pretpostavljenima, naš znači pretpostavljeni, čovjek koji se brine za nas, ljudi koji znači, rade, ostavili svoje porodice, ujutru porani, kući kasno, onaj, okasni, da bi nešto muslimanima napravio od hajra. I ti dođeš njemu i zdrobiš mu sve u lice. Ne ide, vrat. Zaslužan je, vrat. Da ga zagrliš, da mu uputiš fin savjet, da ga pomogneš. Pomozi, brate. I treće, voluzumu džemaatil muslimin. I da budeš sa džemaatom, s muslimanima. Tako ćeš se spast pakosti. Da budeš tu da znaš njihove vijesti. Da si tu u kontaktu. Jer većina, apsolutna većina problema se može riješiti sa čime? Sa konverzacijom, sa govorom, s pričom. Dva brata se posvađa, ali nema, to je gotovo. Pusti samo da si pričaj sat vremena. A kaj od dva? Dođu, se zagrli. Samo i pusti da se ispričaj. Kaže, Boga mi svašta zdrobili jedan drugom u to sat vremena. Pa to, tako je. To i treba. Znaš, kaže ono što mi leži na srcu da ti kaže. Kad smo sami u vam. Odi vam, brate, ne sviđa mi se to. Pa kaže, imen se ne sviđa ovo i ovo. Haj još izbaci, haj još. Za sat vremena sve izbacili jedan drugi. Odi, kaže, vamo, spali, jesam te poželio. Hajmo sad kaj šta je pojesti. Jer osnova je da se muslimani voli. To je osnova. Nije osnova da se mrze. Osnova je da su muslimani, kad pogleda brata muslimana, da ga razveseli. Nije osnova da pogleda brata, oj, kaže, što ga viđa. To nije osnova, vreću. Kad Allah Dželešanu kaže da će pakost izvati iz prsa, znači da neće niko pakost imati, što ne znači to da svi muslimani imaju pakost jedni naspram drugi, nego da svi koji uđu u džennet neće imati pakost. Znači, tri su lijeka da pakost ne bude u našim prsima. Šta je prvo što smo rekli? Ihlas. Nemoj im, brate, prigovarati. Radiš nešto ima Allah, Allah te pomogu. Ako mogu, imam vremena, pomoću te. Ako ne, nemoj prigovarati. Druga stvar,
nasihat, putim, brate, savjet. Vidiš me da griješim. Allaha mi, bit ćeš mi najdraža osoba. Bićeš mi najdraža osoba. Posebno ćete cijent onda nakon što vidim da si uputio savjet. Jer ja znam, svjestan sam toga, da ako si došao da me savjetuješ, tajno da mi želiš dobro, da me voliš ime Allah. No i vidiš me da griješim, tapka po, na, ko ono ka prašinu ispod tepija. Pa čekaj, prašna još tu, brate. Kaj nekad, kad gosti dođu, neke fino potamam. Pa to je ništa, to je malterenje, onako svana, samo okolo kala i unutra. Ili uzumo džemaatel muslimin, tu da smo, tu smo zajedno. Pa i ako ima neki belaje, daj da riješimo, brate. Ljudi smo. Mi smo, znaš, životinje reže jedna drugi. Ne znaju pričati. Allah nam dao govor. I nikom je dao ko nam.